Ne. Ne. Neka u redu, evo, neću, pristao sam, ajde mi, neću, evo, svečano, kažem, neću dati ostavku. Nemo, ja ne znam, bilo bi sramota, čoveče. Ne, steo sam. Poslije toliko muke i sramote, čoveče, da daš ostavku. Mislim, ona nikad ne bi pobedila Palmu u Jagodinu. Pa nije da... još gotovi izbori, ne može još. Još nisu gotovi izbori, ali ja da sam dao ostavku, nikad ne bi pobedila. Jel da nikad ne bi pobedila? Ne bi, ja ne znam, ne bi, ali nemoj ti toliko da se brineš. Neću, znaš šta me oduševila? Tak je bila dobra domaćica ovoj Hillary Clinton. Stvarno si bila dobra domaćica? Uslužila je. Jesam, boga mi sam, ona domaćica bila, ne znaš kako sam i dočekala. Te tošila, evo šta ćeš ti sada popiš, hoćeš kafiću jednu? E, stvarno, ne znaš, šta, imaš nešto da popiješ onako? Šta imaš u kuću? Imam hibiskus. Dobro. Jagoda. A šta je to hibiskus? To ti je čaj. Čaj? Čaj. Aha. E, dobro, onda daj mi jedan hibiskus od kamilice. Za mene. Ha? Na brzinu. I jedno 4-5 kocke šećera. E. Vadio mi je šećer. Ali, samo da vam kažem, da se vi zafrkavajte, ali kako sam je dočekala Hillary? Ne, ne, verovatno. E, napravila sam joj bakin kolač. Ču. Bakin kolač. E. Ja vidim ona oduševljena, kakav ti je to kolač. A to si je servirala, a? Aha, mirišljav ko bakin, a mekan ko dekin. Ljubi, ja ne znam. A ja sam čuo, pa ove bubice što špionira, jome moćiš, ja sam sve čuo. Šta si čuo? Stavili su oni bubice i tamo, razumeš? Kod Velje i kod Hiljari. Kuku. Sljušaj. I kaže, ova kaže, a kakav si bio, a? A kaže, Velja, bio sam kod Cipiripi. Ma namoj. Ma? A ne znam. Je, je. A za tomu kaže Hiljari. Šta kaže, bre, šta kaže? Kaže, vidi. Možda si bio cipi, ali da ti ripi, nikako. Nikako. Ja moram da nastavim, onda ako ćemo ovo nastaviti, mislim, hoćemo, ako je hoćemo, to ajde, agitacija. Pazi, pazi, ima da budeš baba ministarka, ima da pobedimo, paljmo, ima... Pa ima paljmo da razbucamo, ali moram da radim na opštu kulturu sa njom. Ajde, molim ajde. Te me ostavi da ali radim... Ali čekaj, neko gostovanje, jel imamo... Ja pa sam kako sredio... ugovorio sa sve po televizijama, da, molim ajde, te, Jagoda. Ostavljam, ja. Ajde. Gde ćeš sad ti u pičku? Jagoda. Slušaj ovako. Da budem i ja tu. Pa ja bih volio. Ajde, dobro, ako imaš... Ne, nemam ništa. U redu, ali... Nemam ništa, šta mi briga. Glede, obrati pažnju. Ja ću malo da odmorim. Obrati kako se pobeđu. Šta radiš to? Šta to se ne luftira, dobra, to se pere, šta ajde, ti je? Budala jedna. To, Bože. Vidio ovako, Jagoda, stvarno si mislim da te nema trebali te izmisliti, da ti ja kažem. Mislim, ja ne znam da li ima još jedna baba tako živa, tako drčna ko ti. O, pa kako da, pa ja sam jedna jedina. Pa vidim ja, mada ove babuskere iz tvoj sela isto su sve šano dušo, mislim, ali ajde dobro. Znaš kako njega zovu? Kako? Znaš kako baba Jagoda zovu? Kako? Super mačka. Aha. Jel, što te zovu super mačka? Samo ipak postoji razlika između mene i mačke. Kako? Mačka ima 9 života, a ja mogu 9 puta. Jagoda. Skoncentriraj se na emisiju. Sutra ima da dođeš kod Lije Kiš na primjer. U emisiju. Ono što smo za televizor pričali, Lije. To smo vježbali. I ako ne bude dobra, nikad ne možda budeš gradonačelnica i ministarka. Znaš koliko to gleda ljudi? Ne možda pobediš ovoga Palmu. Pa je, pa tu je Mrkonjić počeo da se muva sa ovom bakutu. Nije to tak lako. Evo recimo, kao bi Jagi... Ti si Jagoda, ne, ti si stvarno Jagoda, dobro. A ja sam kao Bijagi, recimo, Lea Kiš. Jel može? Može. Šta si ti, Janez? Ja sam Lea Kiš. I sad kao počinje emisija, razumeš što ti pričam? Evo, sve, sve, ja tu ću sve da... Spremi koncept, taj što si se spremila to. Koncept, sve je tu. E, vidi ovako, dakle, ja sam kao Lea Kiš. Slušaj. Jagodice. Draga gospođa Jagodice. Slušajte.
Kako se zove ono kad sednu kod leje kišu, onu stolicu? Vruća stolica. Vruća stolica. Draga jagodice. Ki. Vi ste sad meni sela u vruću stolicu, jel vruća? Vruća! Sve mi... Sad se oboje smemo. Draga jagodice, imamo za vas u ovu predsjedničku kampanju. Sumnja se u vašu kompetenciju. Sumnja se da ste kupili 3 diplome. Čo. Jeste, moramo ispitati njeno opće obrazovanje. Dakle, draga jagodice, idemo opšta kultura. Opšta kultura. Opšta Vidite ovako. Pitanje iz opšte kulture u vruću stolicu, pazite da se ne utronjate. Kosovski ciklus. Čo, zašto baš kosovski si nađe ciklus? Ajde ti, ne dobacuj tamo, prodaj semenke. Kao za vreme bitke kosovske što si prodao. Dakle, želitba kralja Vukašina, draga moja. Vidite ovako, jer znate nešto o ženitbi kralja Vukašina, ovako da pričamo malo. Prvo da pozdravim šarmantu voditeljku. I sve u studiju da pozdravim. I samo da vam kažem odmah, ja sam stručnjakinja za kosovski ciklus. Vi ste stručnjakinja? Ma kako ste vi to? Pa nego šta, a pogotovo za taj kosovski, šta god te me interesuje. Vidite ovako. Molim vas, pazite na času kad vas pitam šta znate da mi kažete o pjesmi Ženitba kralja Vukašina. Pa to je jedna pjesma. Ženitba kralja Vukašina. Evo ga sad ovaj. Nemoj da mi terciraš odande. Kaži. To je priča o njegovoj snazi, o momčilu, o njegovoj snazi, o njegovom konju Jabučilu. Jeste, Jabučilo konj. I to je onako pesma, baš onako muška. Vukašin i... Jeste. Dobro. E sada, pitanje glasi, draga moja, zašto je, pazite sad, koncentrišete se, pogledajte u beleške. Koncentrira jagoda, to je mnogo bitno. Ne možeš drugačije da budeš baba ministarka. Koncentracija? Ubiću ga ispušten. Ako budeš dobra, možda umjesto Tadića odeš ti u inu stranu politiku. Ne može, ja je spremam ovdje sa palmu da vlada u Jagodinu. Dakle, koncentracija. Zašto je Vukosava odlučila da ostavi momčila i uda se za Vukašina? Pa odgovor je vrlo lak. Sam stih govori sve. Zašto je Vukosava odlučila da ostavi momčila i da se uda za Vukašina, to ima u stih? To tačno, sad ću da citiram. Što momčilu do kolena beše, Vukašinu po zemlji se vuče. Sunce sija, cveta cveće, nikad palma pobediti neće. Budalčino, šta je to? Parole. Ove nove parole za nju, šta ti je? Slušaj ovo. Ako nastavi. Sunce sija. Jao, palma, sveti džabe, izgubit ćeš ti od vade. Dobra, nego kad ste vi rešili da mi vratite pare? Koje pare? Šta pričaš? A da pare ne možete praviti budale. Pa čekaj. Slušaj me ovako. Čekaj bre, agitacija je u toku. U toku je. Još u... Vidi ovako, da ja sad pričam. Od ovih što sam ja uzao pare. Od Rasima. Spazara, od Rasima i Šulja Čutine. Koji su pozajmili od mufti. Jes. Pre neki dan dođe kod njih u kancelariju, kaže mufto da nas vodiš kod očnog lekara. Šta? Čekaj, ko ti kaže? Asim i Suljo kažu da nas vodiš kod došnog lekara muftu. Što bojicu? Bojicu? Što? Ja kažem, a što? Kaže, kad god otvorimo novčanik, mi ne vidimo ništa.
Pa neka malo krenu, kao Dulić, kao ovaj, pa će da vide nešto. Ćuti, Nelami, neka sa Dulića. Slušaj, imam jedno pitanje za vas. Ajde. Kako se zove pazarac koji vozi Audi? Koji vozi Audi? Ono što je onaj kao prsten. Ne znam, živ ti ja. Zove pazarac koji vozi Audi. Gospodar Prstenova. Ajde, beži budara. Beži, vidiš da obrazujem jagodu. Vidiš. A kako se zove pazarac koji vozi Mercedes? Kako? Kako se zove? Pa Senko Župljani, kako da se zove. Ajde, brebe, brebe, budalo, jedna i ti, Senko i Župljani. Brate, ćemo ti pare. Do sada jedno. Ej, kakav do... Ej, samo da ti kažem, za to si u pravu. Jo, Vukašin po zemlji se vuče. Eto ti sad, to genet, što ti je pao možda napad? Je on taj genet. I slušaj šta je bilo. Dolazim ja kući, ja ne znam, posle vegetacije. Moja šokrija rodilja trojke. Ono van materično kad sam promašio. Znaš? Da, dobro. I slušaj, dvojica su beli, a jedan je crni. Zid crni. Ma šta priču? Že mi sve dala mu ime Fljamur. Fljamur. Ja da rekao, slušaj šokrije. Nešto mi nije jasno. Ova dva su deteta bela, a ovaj Fljamur je crni. Da nisi to možda bila sa nekim iz Kvora. Vidim da si bila dva puta sa mene, ali sa treći put iz Kvora. Da kaže, ajde me, kakav Kvor, kakav Euljeks. Šta ti pada na pamet? To je genetika, kaže. Što? Kako? O, genetika. I onda ja se setim, jes, izvini, reko Šukrija, jes, genetika. Pa otac mi je radio u rudnik i on je uvek bio crn. I to je... Tako da ima veze ovo. Živi sve. Sedi tamo. Genetika, Janet. Šta ti je? Saznala sam kao špijun. Kidnapovali su. Koga su? Koga, bre, kidnapovali? Kidnapovali su. Koga su? Stefanovića. Smiri se, smiri. Uzmi malo vodu, ej. Koga Stefanović? Stefanović. Predsednika Skupštine. Ma daj. Slaviću Đukić Dejanović. Ko? Čedu su kidnapovali. Ko? Binkića su kidnapovali. Još mnogi drugi su kidnapovali. Ko? I slušaj. Ko je ih kidnapovali? Ma ne znam. Teroristi? A teroristi, ne zna se koji teroristi. Jel traže nešto? Traže 20 miliona evra. Šta kažeš? Ako ne damo, ima daj poliju sa benzin. I će da zapale. O, pa čekaj. Pa... Čekaj. Ako da je... ne damo 20 miliona evra, narod ako ne da... Poliće i benzin. Sa benzin i će da zapale. Pa daje narod. Daje koliko narod. Daju? Pa koliko ko ima litru, dve, tri? Benzin. Ajde, Salva. Ajde, sakupi par litara pa dođi. Nije ovo benzinska pumpa. Ovo je šta baba Jagode. Treba da bude ministarka. Da sam znala da ova politika bude takva. Pa neće vada mene tako da pokušavaju da otnu, da me kidnapuju. Hoće, Jagode. Hoće da nastavimo. Samo ti stani tom Piškoviću na žuljima da te kidnapuju. Hoćeš da nastavimo sa Leukiš? Ajde. Ajmo da nastavimo. To je generalna proba. Generalna proba, sutra nastupaš, nema zezanje. Lele. Znači, ti si sada opet Jagoda, a ja sam ki... Ovako, draga Jagoda, imam za vas vrlo jednostavna tri pitanja. Dobro. Paste, srpska tri. Ovako, paste Jagoda, zašto hleb izgori? Zašto se neki plivači utope i zašto žena zatrudni? Čekaj, ponovi, ovo je malo komplicirano. Čekaj da joj dam malo vremena. Ajde. Znači, zašto hleb izgori, zašto neki plivači se udave i zašto žena zatrudni? Na sva tri pomenuta pitanja imam jedan jedini odgovor. Paste, ja ću brzo da ih ponovim, a vi odmah odgovor. Dakle, zašto hleb izgori, zašto se neki plivači utope i zašto žena zatrudi sad? Zato što se na vreme ne izvadi. Ha,
Ajde, nastavit ćemo. Ajde, nastavit ćemo to. E, ljudi, ajde, pa idi, pa čekaj, pa moramo da krenemo. Da radim s njom. Ajde malo da džogiraš, ajde. Ajde, ne, ajde malo da džogiraš, vi koliko. Čekaj. Da trčkaš malo, vi koliko. Nisam ja džabe angažavao našu učiteljicu da te razgiba. Ne znaš valjda tako. Bravo, učiteljice. Izvini, molim te, hoću da je rasturiš, da bude gitka, bitka, sve. Aha, vi pijete kafu, opušteno sve, a? Opušteno, izvolite, učiteljice. Malo nam treba možda ne gimnastike. Ajde, ja. Treba, treba. Joj, šta bi njoj radio moj? Jagoda, ono što ste uradili na turniru u Jagodini, jako sam ljuta zbog toga, da znate. Šta sam uradila? I to humanitarni košarkaški turnir. Pa nema smisla, vi ste malo tražili faul. Ma nemoj da mi pričaš. Jes, tako je bilo. Pa normalno da sam tražila faul. Ama zašto, Jagoda? Pa malo, pa mi nagaze na sisu. Izvinite, samo sekundu, zaboravio sam nešto da kažem. Pozdravljam vas sve što bi rekla Lea Kiš. Dobro, ajmo... Nego čeka, nema smisla da ne bude da nisam, da ti turim ja kafu. Ma nema frke, Buna, kasnije ćemo. Ma čeka, nije mene te da ti turim kafu, bre. Ma nema frke, kasnije ćemo. Ama dobro, ne pusti, jebeš tog frku, kad dođe frka njemu će turimo kafu, nego ćeš ti kafu. Jagoda, ne zabušavajte. Ajmo malo zagrijavanje. Ajmo, i jedan, i dva, i malo poskočite. Ajde, ajde. Jagoda, i jedan, i dva, i jedan, i dva. I bravo, i jedan, i dva, i dva. Ajmo malo, ovo sad, opa. Vidi, leti. Malo se razgibavamo, bravo. Tako. Sad me gledajte pažljivo. U četvoronožni položaj idemo. Kritične zone, stomak i zadnjica. Čeka da me zaskoči neko, jel? Jagoda, na tome moramo raditi. Četvoronožni položaj. Čekaj, ovo zaklano tele da te postavljamo. Ajde. Jel me vidite? Vidimo. I jedan veliki, dva mala. Čekaj, bre. Jedan i dva. I jedan i dva. Jedan i dva. Može, zadržite malo gore, tako. Bravo, Jagoda. Ajmo, druga noga i jedan i dva. I jedan i dva. Radite. Radimo. Bravo, dosta. Ajmo sad malo gornji pojas. Uš, to je prljavo uzdje. A ne, to ne treba. Ustante. Ajmo na noge lagane. Ovaj položaj. Tako. Jo, izgledam ti ona babuška ruska. Baš hvala. I kad vas dovedem u red. I lijeva dižemo. Desna dižemo. Lijeva strana, desna strana. Lijeva strana, desna strana, Jagoda. Strana. Lijeva pa desna. Aj, gledam vas. Lijeva pa desna. Lijeva pa desna, jesna. Pa na koji moj da se da stojimo kad lijeva pa desna? Jagoda, mi moramo brazilsku guzu da napravimo. Brazilsku? Brazilsku. Ajmo ruke ispred, malo se ovako natrtimo. Tako. Leđa, kičma. A nemoj mi zbati, neka. Kičma, uspra. Ne smijem. To ne smijem. Malo, što ne smijete? Pa imate problem s kičmom. Nije, nego je to rizična poza. Što? Jagoda. Jagoda, gledajte. Joj, ne smijem, jela sam 3 dana pasulja, ako kivim vas se zalepim gore, bro. Ajde malo se istegnite ovako, zibamo malo. Ubre, ako smijem da primetim, ove patike su
Mnogo dobre. Jesu dobre. Koliko si dala za njih, bre? Koliko sam dala? Dva puta. A da ti kažem... Oćti li vježbati? Samo da te nisi skupo ni prošla, ja sam za panče 4 puta dala. Ajde, nastavite, Janez. Da nastavite. Jesi li je razmrdala kako treba? Malo smo se razmrdali, opet sutra radimo. Kuku me. Joj, zovite mene. Moj sutra, dođite kasnije, učiteljice. Dođite još malo. Joj, što me nisi izdavala da ja malo radim s nju? Ja, Janez, si pričao. Znaš šta mi se desilo? Ja goda srce mi si cepa. Šta ti je budačio? Srce mi se cepa. Otac moj ljut na moju šukriju. Rođeni otac mi se naljutio na šukriju zbog tebe, Jagoda. Što vršim agitaciju za tebe? Pa nemoj se dereš. Šukrija, da me iznenadi, kreći la kuću. Kreći la kuću. Jes, majke mi živi sve. I kako je kreći la kuću, ostane ona, znaš, ona linija sa strane. Ona, znaš, ona, jes. Ona četka što je krećila se, ona sve se isčupalo i palilo je ono malo, kako se zove, ono, razumeš? Šta u pičku? Pa kao četkica. Aha, nema dlake. Nema te dlačice. I vidi ona moj otac. Moj otac Fadil spava. A ima Fadil brkove. A nije mu valjda. Šukrija dođe, šljup, otkine mu jedan brk, stavi na onoj, šljup, šljup, moljeriše i znaš kako je napravio. Ja se sad vraćam. Vraćam se sad, ono kad smo bili u onoj Bagardan. S agitacije da dođem kuće za vikend, kad ima šta da vidim. Šta? Popao se otac Fadil na krušku. Šta je sad? I spava! Spava na krušku, sve na drvo i vako se ufatio i spava. Rekao, pa šta? Kuku, šta je bio da nije poludo šove? Za malo da me ufatim farakat Jagoda. I? Ja kažem, otac Fadil, more, šta radiš? Kaže, pusti me da spavam! Pusti me, idem i da spavam! Kažem, šta mora spavaš, budalo, gore se popio na drvo, jesi budala, će pomisli ljudi da smo budale. Ima da nastavi ona insajder patriotska pljačka rođene kruške. Jasno. Kaže, ajde mi, čuti, sve je kriva šukrija. Pa šta? Nisam podludo. Što? Kaže, juče je krećilo da te iznenadi. Zafalilo je za onaj jarac. Je falile i otkinula mi je brk. I završilo krećila. Pa rekao, dobro, šta ćeš sad na drvo? Pa kaže, kako šta ću? Sad sprema palačinke i nema jaja. Trši po kući, kaže, sve. Šta hoćeš ti? Slušaj, slušaj, slušaj. Nema pare više, slušaj, nema. Jebo te pare, slušaj sad ovo. Dolje Cija, dolje NATO, ti si Jagoda naše zlato. A, dobro, valja. Valja, valja. Vidi šta je? To je, samo da ti kažem, mufto. To je slogan sa kojima će jedino tako da pobedimo Paljmu i da budeš gradonačelnik i ministarka. Pa to je živa istina, bre. Pobedit ćemo. Ako ne izgubimo, pobedit ćemo. Znači, ako hoćeš da pobedi, da pobediš, ne smeš da izgubiš. Ne smeš da izgubiš. A, vidiš, vidiš. E, slušaj, imam još jedno bolje. Ka je? Naša Jagoda je ranije bila lepša od Sultanije. A sada je svakog dana ljepša od Sulejmana. Pa da, onda je. Samo da ti kažem, Janez, jesi mu rekao? Ni ti ni ne znaš. Ajde, neki se srećam što se... Služe da ti kažem, kad smo već kod Sulejmana, ja možda nisam Sulejman, ali mi je veličanstvo. Veš, budamo jedno. Ne, ne, prvi put je otiđio, nije tražio pare, Jagoda. Nije se sretio da nije pare. Nema tikta. Tik tak. E, daj mi jedan hibiskus od kamilice, živ ti majka skoje. Čekaj, pa treba da ispitamo, nismo završili Leukiš. Jes, aj sedi, sedi, pusti ja ću. Evo, spremljeno se prosti put. Ajde, ajde, treba da se ide kod Leukiš. Ajde, Leukiš, molim te, i onda može. Dakle, draga Jagoda, vidi da. Posljednje pitanje za ovu vašu vrelu stolicu. Nije vrija vrelja, nego vruća stolica. Vruća stolica, što vam se skuvala guza, i glasi sljedeće. Šta ima, draga Jagoda, neću sad da se smijem, dve noge? Ono tipa, znate, ono, kokoške, labudovi, ne znam, majmuni, znate. Šta ima dvije
noge, ajde da čujem. Znam. Znam! Nisu ni kakve kokoške, znam. Ne derite se, da? Dve noge ima srce. Šta kaj? Nema. Da čuješ ti ovo? Ne mogu da verujem. Nema dve, kako možda ima? Ponovi Jagoda, šta si reći. Srce, lijepo kažem, srce ima dve noge. Kako Jagoda srce možda ima dve noge? Pa, evo ti dokazano. Moj, onaj Dutko iz Međurovo, kad mi dođe u moju vikendicu u Bakradan, pa mi bane u ponoć, pa zakuca na prozor, pa uleti mi u spavaću sobu. Ona čim uleti kaže, Jagoda, srce, diži noge. Jagoda, draga, vi sad idete u onu kuhinju, probajte da žderete nešto. A ti, ajde mi, ajde u onu kuhinju. U ovaj restoran. Ajmo mi u restoran. Ajde. Moramo da se okrepimo, Janeta. Ja da idem u restoran. Opet sam morala da idem sa Popovića na tebe, za tebe na cipiripi. Da te plasiram, razumiš? Aha. Bilo od cipiripi da te plasiram, šta ću? Šta ću? Šta ću? Be, Salveta, ti baš dobro plasiraš. Čim si opet bila sa njega? Pa jeste, meni Popović primi svako veče. Ko su Lejman veličanstveni, ono hurem. Znaš? Sramota me da ti kažem, ali su me prozvali kurem. Život. A o Marinku u baru kaže, uuu, što se ona sa feta lupa, ko da ima kasko. Zamisli. Zamisli. Nego, a kako to ti, Popović, kako? Pa tako lijepo prvo dođem, a on mi se prvo udvara. Udvara mi se, pa se udvara, pa se vidi. Ja se dosađujem ko sapun u cigansko dvorište. Udvara mi se nikako da pre... Nego daj bre, daj, jesi spremila neku pesmu? Jasno. Ajde da čujem, ajde. Komisija sluša, ajde. Udade se, Jagodo, udade se, draga dušo, udade se, živka Sirinićka, udade se, živka Sirinićka. Udade se, Jagodo, udade se, draga dušo, udade se, za Đorđa Đakovca, udade se, za Đorđa Đakovca. Stani, čekaj, stani. Ne može, bre, sa te lese utuvi u tu tvoju glavu. Sa te lepe pesme tako lepo kad otpevaš, ne može da uđeš u Zvezdi Granda. Ne može. Oni hoće druge pesme, drugčije. Drugčije. Sad ću da ti kažem kakve se pesme. E, slušaj. Slušaj, sad ću da ti kažem. Evo. Kažu ovako. Kupila sam ti jednu pesmu od Marinu Cucaković. Znaš koliko sam pare dala? Ne znam. Marina Cucaković napravila, zove se Akvarijum. Akvarijum? Pa kako ide ta pesma? Pa ne znam kako ide, a refren ide ovako. Ajdu pali šibicu, da ti vidim ribicu. Ajdu pali šibicu, da ti vidim ribicu. Ajdu pali šibicu, da ti vidim ribicu. Če da pevaš u duet sa Verom Matović, če da pevaš, samo još mora da izrežiram koje će od vas da pali šibicu, koja će da pokazuje ribicu i to sve mora da završi. Mora da završi. Još je završi. Još treba aranžman da napravi, aranžman. Treba da izaranžiram. Jes? Jel bre, Sveta? Molim. Otkud tebi toliko vremena za mene?
Kako tebe pušta tvoj Kole? A Kole? Jeste. Kole bio u zatvoru 2 godine. Šta sam tela to zamradila? I zamisli, dođe on poslije zatvor i mene zagušu. Zagušu i u zid glavu, udara. Šta ti je bre, Kole, šta si poludio u taj zatvor? Kaže, odakle ovo 600 dete u kuću? Odakle kad nisam bio tu 2 godine? Čekaj, da ti kažem, bruko i sramoto jedna. Da čutiš sa uši, da se pokriješ, tu bruko jedna, tu. Otišao si 2 godine, nisi ostavio ni šećer, ni kafu. Sa čega da ponudim kuma kad uđe? Sa čega? I eno ga, Koli. Eno ga, pokrio se sa uši i ništa ne pričam, mogu da radim šta uću. Slušaj, mora da te spremim, bre, sad, mora da pobedimo. Mora da pobedimo. Da se isprsiš. Ajde onako, da se, tako da bome, ba, ti tvoji padobrani tako lepo podigni. I sa emociju. Mora da pevaš sa emociju. Da pevaš ovako. Togo svojo iz konzerve kratim, stomak gladan proizvodi larmu. Morala sam kući da se vrati. Mom Koletu na kreveti ranu. Sad se spremi se kako na mjesecu. E sad dalje koreografije, ne možeš bez koreografije. I sad opet rasturam se hrano, manje su mi sise od stomaka, lošem pivo i celulitavi, i proklinjem nevernog seljaka, lošem pivo i celulitavi. I proklinje, to sestru, Koleta se na sinu. Bravo, sestro, Lele, Lele, sestro. Če pobedimo što mi mala uznapredovala, a? Opasna je uznapredovala. Samo da znate ništa bez vas. Da okrenite na mobilni telefon, da pošaljite poruku. Ima Popović da se obogati, a mi će da pobedimo. On će da... Slušaj samo. Da ti kažem. 4, 4, 4. 2 dvojčice, 3 trojčice. Dođe vamo. Ugrozila nam je pobedu naše. Ugrozila si pobedu Jagode na izborima. Izdalja si nas. Radiš za Zvezde Granda, nećeš da radiš za Jagodu. Ma ne samo to, nego je išla kod ginekolog moj. Gde si išla? Sram te bilo. Slušaj, ja ću kod da... Kod istog remonte. Priznaj, ajde. Ja ću da radim za Jagoda ako me plati. Radim bre lepi plakate, agitujem po Marinkovu baru, samo što je na ostranstvu, nisam bila da nam ništa nije platio. Došao, kuca neko na vrata, sin Banderas otidne, kaže, idi Banderas, otvori, ode Banderas i vraća se, vidno uzbuđen i uznemiren. Kaže, moj sin Banderas, kaže, majko salfeta, kuca onaj i kasan za struju, kuca na vrata. Jel ima da platiš? Jel ponovo da idem sa drugara da se igram na ulicu pola sata? Ma će, vidje. I ja kažem nekad. Jeste Jagoda, jeste. Jeste Jagoda, tebi ti pričam. I ja idem da se igram, ide dete da se igra na ulicu. Kažem, igra se ceo sad da platim za 2 mjeseca. A ti meni pare ne daješ. Dete, uličar da mi postani. Sve će da ti bude nadoknađeno. Živi majka, sve će da bude nadoknađeno. Išla kod ginekolog. Ajde, da ću. Kod njegovog ginekologa. Kod moj ginekolog. Pa išla sam. I šta je bilo tamo? Pa svratila sam, bio mi na usput dok sam lepila plakat. Ma ne. Ja svratila koliko čoveka. Nisam svratila koliko ginekolog. I ja svratila da se odmorim, razumeš? I ja uđem na vrata, on kaže... Uđite iza, zavese, skinite se, podignite noge. Kažem... A šta si mu rekla? Čekaj bre, a da se malko prvo ljubimo. Salve. Molim te, bit će ti sve nadoknađeno,
Biće i poljupci i sve. Nemoj više ginekologa da mu posećuješ ljubav. Neću. Ja samo hoću da me zaposliš. I mene i moju mnogobrojnu familiju treba da zaposliš. Mi nemamo neke škole, nismo se kvalifikovali. Ali mi možemo da kopamo, da dižemo. Kopali smo po kontejnere dok je moglo da se kopa. Sad više ne može da se kopa. Sad više ne može da se kopa, sad digne ko šta stigne. Slušaj. Mora da se zasluži. Prvo da odeš na pijacu, da prođeš od tezgu do tezgu i da kažeš Jagoda kak pobedi, ako glasate za nju, neće da plaćate tezge, bravo, će da natkrilimo pijac, nema će da porez, smanimo porezi, ma nemoj, sve. Da dignete cenu voća i povrće. Nemoj, onda ću ja skuplje da prodajem one černobilske pečurke. One otrovne pečurke. Stavi živ ti majka. Onda ću skuplje da prodajem života mi. Napolje, Sarveta, bolje ti da daješ nego da prodaješ. Ajde, ja, Sarveta, ajde, to ti bolje stoji. Ajde, Jane, šta se bačeš sa ovo Sarveta? Čekaj da mi ispričaj, sad i ona ima problem s ginekolog. Šta je sad tvoj? Ma poće ti me ovo, čovjek, joj, gdje ću ti išli, iskam koliko Bože, mi ne bila. Poće ti me sad za taj, kad bila sam jako toga, ginekolog. Remonte de pičore. Čuti, sad je uzbuđena, vidi. Joj, otidnem ja kod tog mehaničara. Remonte de pičore. Nisam ni sel onoga ko gleda pronicljivo, gledam ja njega, kaže, je li da te priopitam? A ja kažem, priopitaj. Kaže, koliko puta nedeljno ti radiš ono? Molim? Šta te pita? Koliko pita, koliko puta nedeljno radim ono? Dobro. Iako i sto, pa što on je sramota, kažem, pa ponedeljak, sreda i petak. On šuo ti za glavu, Lili, da sam mu rekla da 4 puta ponedeljkom, 5 puta sredom. Čekaj, polako, polako. Ali ja mu nisam rekla. Nego on šuo ti za glavu, kaže, obre, mnogo. Kaže, mnogo, Lili, pa šta da radim? Kaže, pa, evo za početak, Baba Jagoda, da izbaciš sredu. Da izbaciš. Ja kažem, jao bre, gdje bre, baš sredu, nemoj, pa kako da izbaci sredu, to je jedini dan kad spavam s mojega čoveka. Ne može. Kako da? Evo ga, ti, tako ti. Šta je bilo sada? A kako, šta je bilo? Šta je bilo? Sedi, ti četače, šta je bilo? Sedem, jel? Sedi. I nemoj oče se domaći ovde, posle ne mogu ga isteram. Pa nima muku, bre. Šta je? Znaš da je mali od zaove na jetrvinu, što je bilo na svekrvnu majku? Znam, kako ne znam. E, onaj mali, onaj, mulje ga. Jes. Eno ga u bolnicu. Šta mu je bilo? Šta mu je bilo? Kako šta mu je bilo? Da mi ispričam. Ispričaj. Ja pre neki dan otišao u lov. I ulovim veliku mečku. Koga? Mečku, mečku. Mercedes ili mečku? Ne, ja, žensko od medveda. A mečku? Mečku. A, ženu od medveda. Je, ženu. Dobro. Sukriju si udlovio, pička. Sukriju. I? Kad evo ti ga taj mali mujice kod mene došao, meraba, sedi, on kaže, okrenuti muftu ovo, bogoti. Rekao, ja vama pre neki dan, dosadno mi bilo, onu lovačku pušku preko leđa i u neku šumu. Iz te šume na neku stazu, sa te stazu neki kamenjar i ne iđem na jednu pećinu. I ja ona dva metka napunim kad čujem nešto hu. Ja hu, ono hu, ja opalim dva put, bu, bu, kad ona mečka pali ispred mene. Ja je pokupim lijepo, fap, odeš, o, prepariram i kožu tu. Kad oćeš on, valjda mu bilo krivo, te je on otišao u lov. Nije prošlo jedno dva sata, kad meni stiže ona i kaže, dođi, bolim te u bolnicu, kaže, muju tamo. Šta će muju u bolnicu? Ja tamo pogledam kada on samo one udlage, one gipsije. Ja da... Kuku mujo, šta bi s tobom, šta je? Kaže, vada meni bilo krivo za onu tvoju mečku. I ja lovačku u pušku i na neku stazu. Dobro. Sa te staze u neku šumu. Dobro. Iz te šume, ispred neke pecine. Na nišanim ono se čuje hu. Aha. Ja hu, ono hu. Pa šta bi? Kaže, brzi voz iz Kraljeva. Sad ne znam ti šta da radim.
Vidi sad, pusti ti sad i brze voza. Nemoj da piše. Nego reci mi, je li traže ovi da se vrati ili ne? Vidi, sad za sada ćutu. Pošto imaju one bubice, znaš za one marmelade što smo pričali. Jes, ćutu. Pa su rekli da će sljedeći mjesec da svrate do vas lično. Lično? Nemoj da nas da svrate lično živiti. Nemoj lično, moj. E, ajde sad, pošto Jagoda se sprema, ima još jednu premijeru za Leu Kiš. Reci mi dve parole koje si sastavio i da idemo na Leu Kiš, kastimo čoveč. Ajde, nemam, evo, slušaj ovo, slušaj ovo. Ajde. Bože, bravo. El, vidiš ti, Mufto, ne budeš u politiku dva sada, odmah se ugojiš. Tako, ti mamo ne poteže. Od Mrkonjića da pozajmiš onu majcu sa krokodilja. Da te gricka za bradavicu. Cik, cik. Evo, taman za ovu liniju, jedan oko. Ajde. Kad je vide, svi se tope od miline... Ne, čekaj, lepo. Kad je vide, svi se tope od miline... Pa, jeste. Nema lepše od jagode iz jagana. A, lepo, lepo. Stani, Mufta! Mufta! Ja moram da pozdraviš publiku hrana. A nema više! Hajde, zoni moje! Hajde! Bez aplauza prisluškaju nas. Opet!